uvek na klupi i dobar, smiren. U pravom trenutku zna da posavetuje igračice. Prvo dobroveče, dobrodošli u Tri Soma i da se dotaknemo rukometu kluba Lehel. Vi ste jedan od osnivača ovoga kluba i kako ocenjujete prvi deo sezone? Pa ja ocenjam da smo mi dosta dobro odigrali kako imamo uslove, kakve uslove imamo. Prema tome jako dobri rezultat smo postigli. Mi smo igrali jako dobro dok smo mogli da treniramo napolje. Zna se da mi u halu jako retko dobijamo termine ili termine ne odgovaraju nam. I onda čim smo ušli u halu, vreme nije dozvolio napolje treninge, mi smo odmah stagnirali sa rezultatima, malo smo slabije igrali. Dobro, to gledate tako kao iskusan i provereni stručnjak na klupi, ali čini mi se devojke su zaista mlade i pred njima je budućnost. Pa ja mislim da mi imamo jako izuzetno dobre igračice, jako poslušne devojke. Ja kao stariji čovek mogu da vam kažem, kad čujem na ulicu devojke i dečake kako govore, naše su jako dobre, prema tome su, zahvaljujem im na poslušnost i na odanost, zato što dolaze na treninge, nismo mi krivi što nemamo termina, jako dobro dolaze i redovni su kad mogu da dođu. Ali poslednje vreme nismo dobili vreme i onda nismo trenirali, znate kako rezultat već onda počeo malo da opada, da gubimo malo utakmice, ali nije to tako strašno. Po mom mišljenju mi smo postigli mnogo više nego koliko smo očekivali. Mi smo očekivali da ćemo dobiti bar samo polovinu od utakmica, mi smo dobili više, tako da dobri smo. Let it snow, let it snow and snow. Let it snow, let it snow and snow. Let it snow, let it snow and snow.